Pa iskreno, ajde da kažem, nisam se uplašio jer mi je bio san da zaigram ovde, ali da kažem, uplašio sam se najviše kako ću da odigram i da ostavim pozitivan utisak na najbolje navijače u Srbiji. Moja najbolja utakmica, pa ja mislim definitivno ovde na Marakani protiv CSKA iz Moskve. Sa Vujadinom pokupio sam ga pošto mu je auto na servisu. Pa je, to je na terenu, ajde, tako reći. Je posle utakmice sa Krasnodarom, kada sam dao ovo uživo izjavu i kada sam izljubio od novinara Duleta Albijanića. Pa... Neka bude baraž protiv Španije kada smo se plasirali na evropskom prvenstvu sa Munjajnom. Najgore parkira Lukačić. Ubedljivo Vujadin Savić i Nemanja Radanjić. Poslednja pesma. Slađa Allegro. Jo, kako se zove pesma? Slađa Allegro. Pa sigurno Vujadin i Gobelj. Smiley onaj sa cvikama. definitivno Radanje. Neka bude zemlja okrugla. Meze, rošte ili pečenje? Neka bude meze. Koji sport? Volim sve sportove da gledam, ali ajde, ajde, kad moram da izaberem, neka bude... hokej na ledu. Da nabrojim sve ili? 42, 47, 48, 59, 78, laste, dosta. Pa iskreno, ajde da ne budem sad da više gledam košarku nego fudbal, ali košarku mnogo gledam, tako da ne postoji. Iskreno, da letim. Dolce & Gabbana, a? I njega će da psimo. Pa pošto sipam malo ovaj bolji i skuplji, 158.9. Poslednji film koji sam odgledao je... kako se zove? Sa Liam Neesonom, ovaj novi... ajde, neka bude da je neki osvetnik ili tako nešto. U pljeskajcu, kečap, pavlaku, majonez, luk, kupus, paradajz, urnebes, ljuto. I malo vegete. Kraći sa toplim mlekom. Iskreno, 5 dana na moru, ali u poslednjih ne znam ja koliko godina sam mnogo slabo imao prilike da odem na more zbog obaveza. Sa strane. I sledeći od gola do gola ide Nemanja Radonjić.